Priznajem, nije da mi nije padalo na pamet, ali više onako u besu i nemoći. Dakle, pitala sam se i ja šta bih da sam neko. Onda zastanem i kažem sebi, bolje da si to što si već ako znaš ko si. E, ali baš zato i nisam odolala da ne pitam vas, pa ako ni zbog čega drugog, ono barem iz pristojnosti. Red je valjda da i nas neko nešto pita. Dobar dan, hoćeš da pričaš sa mnom? Moraš, ajde, nemaš izbora. Nemaš izbora. Ništa strašno. Dobro. Da sam ja neko. U Beogradu. Dobro. Izvolite. Šta treba da kažem? E sad ja tebe pitam da si ti neko. Jel si nekad u životu razmišljao o tome da bi možda mogao da budeš neko? Što ne? I? Ko bi bio ti u Beogradu? Ja, ko bi bio u Beogradu? Pa, čovjek koji će vas prošeta možda. Dobro. Možda vam kupi cvijeće. Dobro. Da se odvede na ručak. Dobro. I ne znam, ja sam možda najbolji čovjek ovdje u Beogradu. A da možeš nešto da promeniš, da hoćeš nešto da promeniš? Da hoću nešto da promeniš? Pa sve zavisi. Sve zavisi. Sve mu treba promjena trenutno. Možda... Ne, ljude. Ljude, definitivno. Pa kakvi to jesmo? Malo više samosvesnosti. Aha. Malo više da razumemo jedni drugi. A da si gradonačelnik? Oh, sada sam gradonačelnik. Jel bi volio uopšte da budeš gradonačelnik? Ne, nisam političar. Nisam za politiku. Pa šta fali Beogradu? Da ga volimo? Više? Manje? Samo smo čisti. Samo da smo čisti? Da, u suštini da smo čisti ovako, da vodimo računa o našem okruženju, da vodimo računa o ljudima s kojima živimo, obitavamo. To je to u suštini. E, mnogo ti hvala. Ti si moj neko. Ćao. Doviđenja, prijatno. Ćao. Dobar dan, ja sam Vlada Đurić. Ja sam Miodrag Lukić, drago mi je. Miodrag Lukić? Tako je. Dobro zvuči, zvuči kao gradonačelnik. Ja sam Davor. Davor? Da. Lepo vidim Davor. E, ajde sad, da ste vi neko. U Beogradu. Dobro. Odakle biste počeli? Mi nismo Beograđani na prvom mjestu, možda bi počeli od našeg grada. Odakle ste? Iz Pančeva. Pa dobro, to je blizu. I? Pa jest. Evo, da ste vi u Pančevu neko, šta biste? Pa ne znam, prvo vjerojatno očistio svoj grad. Kao i Beograd. Znači to nam je prvo? Pa, mako, dosta prljavo. Mm-hmm. Javni prevoz. Rekli ste sami da je Pančevo jako blizu Beograda. Putovanje iz Beograda do Pančeva jako je blizu, jako komplikovano i jako skupo. Nema voza koja, evo ide za Novi Sad za pola sata, do Pančeva treba više od pola sata, a bliže je daleko. Ukinuli koji je išao direktno do Pančeva, sada više ne postoji. Eto, to je pravo sa naše strane nešto. A da li biste ikad uživali, recimo zamisli sada Davore, ja dođem sutra i kažem Davore, izvukao si na sedmicu na lotu, ti si danas gradonačelnik. Znate šta, kada bi se to desilo, vjerojatno ne bih više bio u ovoj zemlji, da kažem iskreno, neiskrenije. Tako da to je to. Ne bih trudio da promenim ovdje ništa, što ovdje više ništa nema se promeni ako mene pitate. Eto. Baš tako? Da, baš tako. Momci? Eto, optimizma, ali... optimizma, nego vidi, sad mi dođe da se kandidujem. Pa da. Hvala vam lepo, ajde doćete ovam. Ništa, prijatno, tako je. Je li ovo beše zumbu? Zumbu. Zumbu. Miriše? Nije da ne miriše. Dala sam vam 1000. Jooo! Još 500. Morate da vratite kusu. Rada. Jeste, da vratite kusu. Sad čekaj, Sače. Rado. Ubunila si me. Čekaj, sad da pričate ništa sa mnom. Čekaj da idem. Još 50. Čekaj da idem sito da tražim. Idi naži mori. Sito pa ćemo poslije da se vratimo. Rado, lepa Rado. Hvala. Ne mogu da radim od vas, što ste se razgalanili? Ja hoću da pomerim onu kantu da ti ne bude u kadru, a... Eto ti ga sad, a ja vidi ne umem, ni hvala da kažem. Da vam pokolimo jedan sok od organskih malina iz Ivanjice, izvolite, e, baš gustirate. Hvala. Baš i hvala. Dobar dan. Odličan rad. Čekaj da im šta bi sa čovekom, čekaj. Ja ga izgrdio, on je hteo da pomogne. Pa prolet. Vidi šta ti je čovek, sve pogrešeno. Lajko.
Je li ovo tvoje cveće? Naši i vaši. Znači, to će biti buket. Buketić. Izvoli. Pa proleć. Jes? Najlepše doba. Koliko si ovdje dugo? Joj, sad smo pričali. Od zvaničnih, zvanično 98. godine. Zvanično 98. a nezvanično? Nezvanično od neki 94. Pa te znači sve o Beogradu znaš. Dobar dan, to dobar da. Dan. To da. Dosta sam Vračara, više na Vračaru nego na Zvezdari. A odakle si? Sa Zvezdari. I? Gde je Malo bolje? Klub. A kaže gde je bolje? Pa dobro, ovdje zarađujemo, kuće odmara. I vidi, da si ti neko? Da. Šta bi prvi uradio? Ajoj. Lepo pitanje. Pa uradio bi svima da bude lepo. Da si gradonačelnik Beograda? Ajoj, prijatelju moj. Pa šta bi, ajde. Uče toga. Pa kaži šta, počni. Pa ne znam, mora da imam savjetnika prvo šta da uradim. Aha. Bez savjetnika ne možeš ništa. Jedna glava, slabo. Mm-hmm. Dve glave, već lepše razmišljaju. Koliko imaš godina? Koliko bi mi dala? Pa ja sam ti više odavno neko ko to baš ne može da procenim. Od prilike. Do 40. I dve. Pa dobro se držiš. I ponosni deda. Deda? Rođeni moj. Pa svaka ti čast, čoveče. Gde se bolje živi, na Zvezdari? Ma isto. Kako se tamo živi? Ma na Zvezdari sam ti gost u kući. A šta biste vi tamo promenili? Tamo? Ništa promenili? Ju, prijatelju moj. Tamo bi uradio dosta u ulice jednosmjerno. Pa to bi joj uradila i ovde? Širina ulice 3,5 metara, a dvosmjerno. Pa jednom drugom da izvineš majku. Bravo si. Ko je luđi, ko je brži, on prođe. Ti nešto sad razmišljam, vidi. Nisam na ovim izborima, možda na sljedećim. Zovem te za savjetnika. Ej, ja ću isto na sljedećim, ali za kad mogu u Americi, Obama može ovdje o vama. Može, tu si bravo. Pa šta, i ako ti Ciganina bude na vlast. Tu si bravo. Pa šta. Svi pokušali svi nešto. Svi probali, to ti pričam. Pa da pokušamo i mi majkom ostane. Da vidimo kako će s vama. A da će biti romski jezik u osnovnim školama, kao umjesto engleskog. Imate sva prava, čuti. Pa i vi imate prava, što ti nemaš prava? Nemam ja više prava. A što ti nemaš prava? Pa ko ti brani? Idi u socijalno, uzmeš socijalno, deči. Svi imate prava koji mi nema, ovdje su svi pa jedino mi smo ostali uz vas. Čuti sad, nemoj da vičeš. Odakle ste vi? Odakle ste? Imaju svi prava ovdje, svi više nego Srbi, vjerujte. Pa šta ćete vi ovdje ovaj, u Beogradu, iz Loznice? A šta ću? Jel nije Beograd? Beograd je samo za Beograđane, jel? Nije, evo ja sad vas pitam. Šta vi mislite, čiji je Beograd? Pa svačiji. I moj, i vaš, i svačiji. Pa šta biste vi ovdje nešto mijenjali? Jel biste mijenjali nešto? Mijenjali bi lopove, da dovedemo poštene ove ljude na vlast. Pa kako mi stalno dovodimo, a nikako nijedan da nam bude pošten? Pa koji god dođu svi isti ljudi, moji možemo i mijenjati hiljadama. Jel biste volili da bude gradonačelnica? Ne bi. Ja ne bi, lično ja. Jel biste vi volili da ste vi gradonačelnica? Ne, ne. A što da ne budete vi? Ne, pa što ću ja da budem, nisam ja rođena za to. A zašto ste rođeni? Pa vidiš da radim seljačke poslove, neko mora i tu da radi. Pa šta vi mislite da gradonačelnik ne treba da zna kako izgledaju seljački poslovi? Sve vi znate, nemoj da se pravite glupi, ludi, naivni. Znate kad vama seljaci trebaju radnici, kad su glasovi. A sve oni znaju samo tada dođu da kažu treba nam ovo, trebamo ovo. A na kraju svi oni znaju kako seljak živi, kako radnik živi. Kako to sve funkcioniš. Evo nama su ovdje skinuli parking, dok je bio parking nešto je bilo. Oni skinuli, zašto ga nisu vratili? Zašto ne bezbedi ljudima da mogu da normalno dođu na pijacu? Zašto reklamiraju sve stranu robu? Zašto ne reklamiraju našu robu? Jesu ovo vaše proizvode? Jesu. Sami pravite? Da. Ali reklamiraju sve tuđe, sve nešto. Ja bih zabrala i kladionice da se reklamiraju isto. Mnogo ljudi je zaraženo u kladionice i svašta nešto, sve ljudi postaju nervozni zbog toga. Ima mnogo šta da se menja, ali sve oni znaju što treba imati, ali neće. A što neće? E pa ne znam ja. A što i mi to dozvoljamo? A šta mi možemo? Kako šta možemo? Šta možemo? Koga god dovedemo vlast, on isti.
I nema da pričamo priču. Svi samo se bore, sve idu stranački, idu sve. Nismo mi toliko, vi mislite, mi smo seljaci glupi, nismo. Sve mi znamo, ali ne možemo ništa nažalost da prodamo. Koliko je poskupelo? Sam nije ništa, ovo seljačko je 20 godina isto. 20 godina isto, veruj mi. Hoćete pričati sa mnom? Dobar dan. Dobar, a mi ste s televizije, vidio sam, gledao sam vas, da. Jeste, odakle ste vi? I odavde i u Australiji sam. A inače ste iz Beograda? Inače sam ovdje, sam, zbog korone sam došao majku da dočuvam, ali sam Australijan. I više niste mogli da se vratite u Australiju. E, pa super ste onda, super ste sagovornik. Jel gledate ponekad nešto što radim, ovo da sam ja neko? Vas gledam, vi stvarno nađete ponekog i onda se nekog poznatog daje, onda se... E, onda ću da vas pitam da ste vi neko. Dobro. U Beogradu. Kako bi Beograd izgledao? Pa bolje. To svako kaže, ali pošto sam ja građevinski inženjer, znam šta se u građevini, infrastrukturni projekti, tako da bi tu vjerovatno bi bolje. Ne zbog politike, nego zbog struke. Pa dobro, šta kaže struka? Šta fali Beogradu? Pa ili ima viška? Ne, ovako, struka se ne pita. Ne samo u Beogradu, nego ne samo ni u Srbiji, nego i u svetu. Politika je 90% života. Tako da, znači, kad kažem struka, gleda se da se uštede pare, da se namontiraju pare, znači struka se tek pita na kraju ili se i ne pita. I dokle ćemo... Za razliku od Australije, gde ja radim već 30 godina, gde ja kao građevinski inženjer mogu da zabranim parking. Ako moja studija pokaže da će taj parking da zaguši okolne ulice, primjer Beograd na vodi, šta će tamo da se desi kad dođu 5000 kola, Karađorđeva, Nemanjina, to ja ne znam. Mora da se uradi studija koju sam ja tamo radio i ja kao inženjer, moja studija kaže ne. Ne, u kom gradu živite, u Australiji? U raznim, ali u Sidneju. Verovatno idući mjesec idem ponovo dole da radim. Koliko godina ste već? 28. Od događanja naroda, od 93. A od 93. Od tad ste otišli? Da. Jeste se razočarali? Ne tamo, nego jeste odavde otišli sa nekim razočarenjem? Pa nikad ja nisam ni razmišljao da napustim Srbiju. Moj brat je otišao ranije, pre svih tih događaja. Ali ja sam otišao zbog inflacije, zbog događanja naroda i toga. Nisam mogao sa familijom, razmišljao više o mojoj deci nego o meni. Tako da sam otišao 93. trbohom za kruh. Da vam ja sad, na primjer, sad kažem, pre nego što krenete u Australiju nazad, ja sad dođem i kažem, znate šta vam se zovete? Žarko. Dobar dan, Žarko. Ćao, Rado. Ćao, ćao. Dobar dan, Žarko. Kažu Beograđani da bi baš voleli da vi sutra budete gradonačelnik. Ne verujem da bi prihvatio to pod jedan. Ne zbog mene, nego u ovoj situaciji mora da budeš šano more da bi prihvatio. Što? Sve. Od svega. Od situacije. Pazite, prvo, ne znam to da radim. Ne snalazim se u ovom sistemu. Ja sam tamo, 28 godina radim. Drugo, treba imati saradnike. Treće, treba imati podršku. Četvrto, treba biti u nekoj partiji da bi to bilo. Ja, mene to, imam svoje mišljenje, ali me pripadnosti bilo čega me ne interesuje. Tako da to ne bi, jer sutradan bi mi, bilo bi na televiziji da sam ukro to, da sam radio to, kad pre 30 godina sam bio u zatvoru, mislim, ja to ne mogu da, ne bi mogao da opstanu sa takvim pritiskom. Dobar dan. Poštovanje. Kako ste? Dobro. Odlično, što šetam. Pa smo videli vas, drago mi je, gledali smo vas non stop i sad vas gledamo na televiziji. Inače, ja sam iz Svilajnica, moja supruga je isto obožava vas. Aha. I zamolio bi vas, ako može, jedna fotografija. Kako da ne, a gde vam je supruga? Ne, aha, nas dvoje da se slikamo. Da. Ajde, ajde. Evo sad će neko da nam pomogne. Neće niko selfie. Može selfie, ne može ekipa, pune ruke posla. Da pričaš s nama 5 minuta. Pa, zavisi ko ste i šta ste. Mi smo, da je emisija da sam ja neko, ja sam Rada Đurić i emitujemo se na Novo S i N1. Joj, ne, vi ste izdajnici medije. E, jesmo, pa slobodno kaži. Nikako, hvala, najlepše, prijatno. Mi smo izdajnici. Dobar dan.
Ste pričate malo sa mnom? Oj, pa ne bih. Pazi, imam tri pitanja. Brza i kratka. Mogu su slatke? Možeš neku pomoć? Imaš pomoć ili si sama pošla u šetnju? Imam, ne, sama pošla u šetnju, ali imam ponoj pomoć. E, dobro, sad vam ti kažem, vidi, jeste nikad razmišljali o tome da... Evo recimo da si ti gradonačelnik, šta bi ti uradila? Jo, prokleto pitanje. Prokleto? Ma, e, i meni se ne, i mene ne nervira. Ništa, ti uopšte ne razmišljaš o tome. Pa, da. Jesi nikad razmišljala o tome? Pa nisam nikad razmišljala o tome, šta, kao da sam gradonačelnik. Pa bi volila da budu. Še nemam takve aspiracije. A kakve su tvoje aspiracije? Pa, moje aspiracije su usmerene u sferu umetnosti i kulture, tako da, moglo bi biti blisko. Ja vidiš da bi moglo, zato te to i pitam. Jeste, jeste, istina. Čekaj, a kad nas neko pita, evo sad ti da si taj, da si ti neko, šta bi ti? Znaš, mi uvek kažemo, pa ne valja nam ovo, pa nam ne valja ovo, pa nije nam ovo dobro, pa nam nije dobro ovo. Jeste, jeste, ali svako ne može tako na brzinu, to zahteva rešenje problema. Dobro, zajzi. Čupa, čupa, ja. A šta te mnogo nervira? Šta te najviše nervira? Šta me najviše nervira? Nasilnički model, opšte prihvaćen kao model hijerarhijski koji se prožima kroz kompletne, sve sfere naših života. To, zbog toga najviše patim. Pa kako smo to dozvolili? Pa kako smo to dozvolili? Pa kako smo to dozvolili, ne? Da. Ne znam, verujem da je to ono sistematski odnegovano, negde planski i s namerom, nažalost. Ali kako smo to dozvolili? Da, nekako neprimetno. Definitivno. Ne mogu da ti pomognem? Ništa, hvala. Idemo dugi put do Kališa. Ne, mnogo ti hvala. Ne, nema na čemu, mislim. Ajde. Ajde, vidimo se u nekom drugom poljem života. Ajde. Dobar dan. Dobar dan, hoćete sa mnom da pričate? Hoćemo, što da ne. Sa što ne, dođete. Zato što ste to vi hoćete, znači ne. E, vidite. Zato što ste to vi. Dođite. Gde ste pošle? Prošetamo. Da se malo prošetete. Ćao, ja sam Rada. Dve sestre. Penzionerke. Ovo nam je unuka. Ajde malo, neću, vidim da ste malo uplašila. Vi ste sestre? Sestre rođene. Svaka čast. Ne ličimo. Ne, a svi kažu da ne ličimo, da je ona lepša i umiljatija. Pa što sad ja treba da radim? Ma nije važno. Ne, evo, mi slažu. Lepi ste vi meni, lepi ste vi meni. A tako, dobro, velika zna. Znači o čemu sad pričam s ljudima? Recimo da ste vi gradonačelnik. Da vam neko sutra kaže, kako ste rekli da se zovete? Branka. Gospođa Branka, vi ste sutra gradonačelnik. Šta biste vi? Ne, šta. Biste? Prihvatili biste? Što ne? Pa što da ne? Evo ja se sad pitam što da ne? Što da ne? Ona je bankar bila, ako je njoj. Ja ne, ja sam u životu bila i direktor i bankar. Jel biste umeli da budete... I svoju firmu sam je vodila, pa vodila bih i grad. Pa šta to onda fali ovom gradu? Šta fali? Pametni gradonačelnik. Gradonačelnici, treba da bude gradonačelnik pametan i da okupi pametne ljude. Da se ne boji školovanih i pametnih ljudi. Pametni ljudi normalni mogu da urade svašta. Jer mislite da nismo zakasnili? Ne. Nikad nije. Ne. Svi na izbore. Svi na izbore. Svi na izbore. Ako želimo lepši grad, mi smo iz starog grada. Mi smo dosta propatili zadnjih 3 godine. Aha. I treba nam propati. Aha. I može novi, mnogo dobro. Da ste vi neko, a čekajte da ste vi neko, da ste vi neko. Profesor, šta može profesor da bude? Otišli profesori u auto. Pa kako su otišli? Ona je profesorka na fakultetu. Bila, molim te. Na kom? Na farmaciji. U Kragujevcu. Pa dobro, da kažemo da... Pa profesor ste bili. Jeste, ali to ništa. Pa kako se profesori, zašto se profesori ništa ne pitaju? A oni ne bi bili gradonačelnici. Ne bi oni bili. Ne bi bili dobri gradonačelnici. Ne. A što ne bi bili dobri gradonačelnici? Ne, oni neće se prihvatiti tog teškog posla, da teraš nekog da radi. To nije popularno. Nije popularno, treba i ovaj, treba nekog i otpustiti i primiti. Nije to. Nije lako. Nije lako raditi s ljudima. A da ste vi neko profesor? A pričati ispred table, ispitivati, to je sasvim drugo ljudi. To jeste možda sigurnost. Nije samo što je sigurnost. A ti si u svoje sve, ne izlaziš. To ti odgovara, lenstvuješ. Mislim, ne da lenstvuješ, radiš taj tvoj posao, ali... A kakvi smo onda to postali ljudi, profesorka? Vidim da ste u penziji, znači mnoge ste generacije ispratili. Joj, nemojte to da me pijete. Otišli smo u auto, skroz to. Nismo, bre, ne. Nismo. Nismo, ja se ne. Jel jesmo ili nismo? Nismo. Ma ne. Ranije su studenti bili ljudi. Ljudine. Ljudine ima i sad. A se oni ne vidi.
koji se povlače. Pošto ima mnogo pametnih ljudi, naših prijatelja, koji su se svi su se povukli. A što su se povukli? Ne znam, plaše se. Čega se plaše? Kad smo postali strašljivi? Ne znam, toliko su postali. Čega se plaše? Čega ja imam da se... Možda im je dosadilo. Pa možda od bombardovanja. Možda su se umorili? Ma nije. Ne, izgubili su nadu. Profesorka, ima li nade, profesorka? Ima nade. Jel ima nade, profesorka? Dok nas ima nade. Hvala vam najlepše. Uzdravlje. I vama. Sve najbolje. Ti nisi. Sam lepo. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Rada. Da, drago mi je. Ti, kako ti izgledaš? Ja sam Petar, drago mi je. Odakle si, Petre? Iz Beograda. Bravo, Petre. Vidi, da si ti neko u Beogradu? Da sam ja neko. Komplikovano pitanje. Nisam baš previše razmišljao o tome. Preskočit ću odgovor za novine, tako da... A da si ti gradonačelnik Beograda? Da sam gradonačelnik, a počistio bi one prljave ulaze. Ja sam danas doputao i gledam one prolaz tamo ispod onoga, kad se ide, išao sam u policiju da pasiš, izvodim toliko prljavština, toliko džubrišta, toliko zalepljenih onih, užas. One fluorescentne lampe, polu svetle, polu ne. A kako je u Kanadi? Čisto. Ne, ovdje mi je Srbiju, samo treba malo da počistimo, da se potrudimo. Da se potrudim. Dokle ostaješ? Još 6 dana. Da. I vraćaš se? I vraćam se, ali razmišljam da se vratim u Srbiju, da. Da budeš ovde, da živiš ovde? Da budem ovde, da. Da živim ovde, da. Se ženio umeđu vremenu? Nisam, treba to da uradim. Zato hoćeš da dođeš. Da, da. Treba formirati porodicu u vreme. A šta je bolje to u Srbiji nego što je u Kanadi? Šta ja znam, ja mislim socijalni život je bolje, da. Posebno posle ove korone, jel da? Da. 2 godine sam bio zaključan, tako da... Da, ti sad živela sloboda. Da, da. A šta bi još promenio da si kojim slučajem, recimo da si ti gradonačelnik? Sam gradonačelnik Beograda? Da. Šta bi još promenio? Mislim da moramo da poradimo na čistoći i birokratija bi trebalo malo da se skrati. Šta si završio? Elektehniku. Da, inženjer, to kod tebe sve poredio. A tebi je svejedno gde ćeš da živiš, je li to tačno? Pa jest, da. Ja sam tamo direktor jedne firme, tako da gledam ovde ovu birokratiju i kako ide. Da, moramo još smo mi zaglavljeni u 60-im i 70-im. Samo nam Tito fali još na slici. Šta ćemo sad? Mesi firma i korpore stano, animus tristis in korpore stano, mes desperate in korpore stano, mes kompterite in korpore stano. Šta ćemo sad?